Fascinantno je da život na zemlji nije postojao 3 milijarde godina. Tek tada je nastala ona prva čestica, prvi atom, koji je kasnije formirao prvi živi organizam, jednoćelijski, amebu. Od tada pa sve do danas prošao je veliki vremenski period i stvarno je zapanjujuće kako se čovjek od tada, kako su se u stvari organizmi prilagodili. Znači od amebe do čovjeka. I taj čovjekov organizam, kako funkcioniše, na koji način, to je savršenije od neke najbolje mašine. Verski je veoma jasno objašnjeno kako je nastao život na zemlji. Bog je stvorio život na zemlji. I to je sasvim u redu. Ali, gledajući sa neke druge strane, iz nekog drugog ugla, znači sa perspektive naučnika, ja sam malo gledao i neke dokumentarce, malo sam čitao i na internetu, pa mogu reći neko svoje mišljenje. Pošto on gleda puno tih naučnih emisija, postavi mi neko pitanje. Jučer noću sam nešto gledao tamo i pošto ja normalno nemam toliko vremena da pratim ta naučna istraživanja, tražim neko objašnjenje koje izvlačim iz peta i da mu pojasnim ono što je on gledao i da nekako stupim u korak sa njim, jer ponekad mi se čini da jednostavno ne stižem, ne pratim ga. Kako je nastao život na zemlji? Pa ne znam, možda je to bila neka sama reakcija, ali u stvari bitna je ona prva varnica. Posle sve je to išlo jedno za drugim. Kao lančana reakcija. Ne znam kakva je bila ta početna varnica i to je stvarno teško pitanje. I za koliko će godina naći se odgovor na to pitanje, stvarno ne znam. Ja mu predajem prirodne nauke, fiziku i hemiju i sad mu predajem hemiju u kojoj ga zanima sve u najsitnije detalje što se tiče materije, njenog sastava, onda nove otkrivene čestice kao što je sada, odnosno čestice koje se nalaze u atomu kao subatomske čestice i sa njim može da se diskutuje kao sa nekim koji ima jako široko znanje, poznavanje iz pojedinih oblasti, naročito u sastavu materije, ali i ostalo. Jezikom, filozofijom, ljudskim delima. Ljudi pokušavaju da objasne taj smisao života i da iskažu neka svoje osjećanja ili objasne i onaj pojam, znači, i nastanka zemlje. Ali to također radi i neke nauke, kao što su hemija, fizika, matematika. U stvari pokušavaju, neke uspešno, neke neuspešno. Eto i taj eksperiment u CERN-u. I fascinira me prvo koliko je vremena trebalo da se postignu adekvatni uslovi. Znači minus 276-277 stepeni Celzijusa. I tada trebaju da se sudare te dve čestice da bi se videla, znači, ta kao varnica prva kako je nastala. Ali opet, kao uglavnom i u svemu,
postojala je i ta tamna strana. Znači mogućnost formiranja te crne rupe koja bi uništila, ja mislim, ceo život koji poznajemo. I moje mišljenje o tome je da je u redu da se sazna kako je to nastalo i kako je počela ta prva varnica. Ali ne po cenu uništenja, ja mislim celog života. Kada imam težak dan, ja se uvek setim mog učenika, fascinantnu ličnost Ace. On je za mene jako inspirativna ličnost i svaki put kada odem do njega, mene on ispuni novom snagom i novom motivacijom za dalji rad. Ja inače predajem Aci engleski jezik i poznajem ga 4. godinu sada i on je inače imao i lepo predznanje iz engleskog jezika i izrazio je želju da sada učestvuje na školskom takmičenju, pa ćemo vidjeti i za dalje iz engleskog jezika. Jezik. Čovečiji govor. Također jedna fascinantna stvar. Ona nam pomaže da onom svojem bližnjem iskažemo i pokažemo sva naša osjećanja, da objasnimo neke pojave, objasnimo neki smisao nekih stvari života i jednostavno komuniciramo. Ali i taj jezik, ne samo srpski ili bilo koji drugi jezik, nekada nije dovoljan. Jednostavno, ne može se baš sve ni reći. I svaka čast onima koji su tokom godina stvarali ove reči i koji su nam pomogli da iskažemo ponovo, znači, sva osjećanja i objasnimo i uopšte komuniciramo. I nekada ljudi, ako ne mogu da objasne nešto rečima, oni to objašnjavaju delima. Što je po meni također jedna dobra i čak možda i vrednija stvar. Svaki susret sa Acom je prilika da se podsjetimo na ono najbitnije, a to je koliko nam život znači. Razgovor sa njim meni je svaki put inspirativan. Uvek pročita neki tekst i jedva dočeka da dođem da podelimo njegove misli, njegova razmišljanja podstaknuta tim tekstom. Povezuje književnost, srpsku književnost sa istorijom sam. Vrlo lepo zaključuje. Dolazi do divnih zaključaka, razmišlja o svemu što pročita. Zato kažem da je meni uvek izazov i doživljaj kada odem kod njega na čas. Ja se zovem Aleksandar, a ovo mogu reći i na nekim drugim jezicima. Меня зовут Александр. Meine Name is Alexander. My name is Alexander. Me bu čelma Aleksandar. Volam sa Aleksandar. Evo, Aco, Deda, kako si? super ti. Će deda da te pusti malo Ajde. dole, si se umorio, ha? Aj, pa umorio sam se. Deda. Si žedan? Pa jesam. Ti da dede malo vode? Ajde. Dobro, tako. Super, super. Hoćeš ovako? Eto. Dobro. Jel te Srđan sluša? Sluša. Dobro. Tako treba. Slušam ja njega. Moramo i mi njega malo da slušamo. Da bi bilo sve u redu. Tako je.
Evo deda don malo vode, da popije moj Aca. Ajde, daj. Čekaj, polako. Tako. Dosta, Ćeš malo? dosta. Dosta? Bio žedak? Malo, pa da. Dobro će biti deda. Moja bolest se zove spinalna mišićna atrofija, tipa 2. Puta 1 puta x, tako je, plus 30, jednako je 1 puta 100. Možemo tu sa strane, sad ću nam prema ovo mjesto, tu sa strane. Znači imamo 2x, priča slobodno. 2x plus 30 plus 20. Tako je, jednako je 26. Samo 20 i 15. Da. Tako, pošto idemo na drugu stranu, jednako je. Jednako je x Ovaj x ćemo prebaciti. Da. Znači imamo 5x Minus. minus x. Tako je. I šta dobijamo sa leve strane? Znači sa ove strane to je 31 minus 15, znači dobijemo 16. Tako je. A sa ove strane? A sa ove strane dobijamo samo 5. Ne, 5x minus Dolazi, čuvaj vic od cigi. Ono, namiriš ovo, nisi gledao. Ono za Halloween. Slušaj, kaže, cigan, ovaj, svirač, ne znaš. I sad doživio srčku. I ono, brzo ambulantna, voze ga, razumiješ, na krevet, u bolnicu. Frkao. Da, frka. I sad dolazi ono doktor, razumiješ, svetlo i dolazi doktor onako iza njega i kaže, sestro, instrumenta, kad će si ga? Nemoj doktori, ne mogu sad da sviram, imam srcu. Kada sam pre 3 godine postala razredni starešina sadašnjem razredu u kome je i Aleksandar Nedeljkov, prosto me očarao odmah na prvi pogled, pošto mi je odmah rekao da obožava matematiku i tu sam vidjela da ćemo se mi lako naći. I što se i stvarno je pokazalo, jer jako lepo radi matematiku. Evo 4. godina, spremamo se za prijemni ispit, a ove godine planiramo i na takmičenje iz matematike. Sa Acom su oduševljeni svi nastavnici. On je željan znanja i uvek se vraćaju sa oduševljenjem kako on želi uvek nešto novo da sazna, uvek postavlja neka pitanja, tako da puno trebaju da se spremaju za svaki naredni čas. Pre 3 godine izrazio je želju da nauči jezik sredine u kojoj živi, znači slovački jezik, i ja sam počela da odlazim kod njega. Počeli smo da učimo slovački jezik, polako smo prešli i na ruski i na latinski,
A prošle godine bila sam na sajmu knjiga i donela sam mu knjigu latinske izreke. On se toliko obradovao, tako da je tu knjigu pročitao, kaže, više od 10 puta. Ne samo on, nego zajedno sa svojim dedom je to čitao. U slobodno vreme, kada nemam puno obaveza, ja ponekad čitam razne grčke filozofe. Čitam Sokrata, pomalo Platona, uglavnom njih. I oduševljava me, mislim, koliko su oni bili inteligentni i kako su lepo objašnjavali smisao života. I sve te njihove mudre reči, stvarno znači, ne mogu da opišem svoje divljenje njima. Mogu reći samo jednu od mnogih izreka, znači njihovih. Militia est hominum vita, što znači život čovekov je večita borba. I stvarno kako su oni to znali da kažu i znali smisao još mnogo pre Hrista. Gde sad? Šta ima? Pa ne, ništa. Si bio u prodavnicu? Podignem. Ajde, dignem malo sad. Jesi gledao na televiziji danas onu reklamu za onaj film? Jes. Baš dobro. Če da gledam? Pa da. Uveč. Da me podsjetiš. Pa hoću. Gde ti brat? Nisam ga vidio. Pa evo tu nešto sad i evo, ne znam. Negdje pobjegao, a? Pa da, negdje. Samo juri. Ti dobro tako? Super. A? Super. Ova rukica dobro? Dobro, super. Za malo. Aca je jedno divno i lepo vaspitano dete koje je željno znanja. Znači, ako nešto nije razumeo tokom mog izlaganja, on će bez ustezanja tolerantno onako da sačeka i da na kraju kaže nastavnice ja nešto nisam razumeo. Ako postavimo neki zadatak, on je uvek spreman da da neki primer, da poveže to sa životom. Aleksandar je izuzetno vredno i pametno dete. Jako je zainteresovan za svaku nastavnu oblast iz geografije. Jako lepo se snalazi na karti, tako da uvek pređemo i znatno više dodatnog gradiva. Čak se Aleksandar pripremao i za opštinsko takmičenje iz geografije. Gledao sam prirodu oko sebe i svakim danom se sve više divim. I stvarno koliki prvo ona značaj ima. Da nema te prirode ne bi bilo ničega što danas poznajem. I koliko je ona, znači, priroda daje život i sve to, ali priroda daje i neku lepotu koja je također veoma bitna. Kada čovjek ode iz nekog grada, ode u neku prirodu i osjeća se ispunjeno. To je veoma velika i bitna stvar. A šta ljudi rade? Oni zagađuju okolinu. I tu tako lepu i vrednu prirodu čovjek svakim danom sve više i više ugrožava.
Iako možda neki ljudi to rade nesvesno, ali opet završetak će biti isti. Problem su u stvari oni koji to rade svesno, zbog zgrtanja nekog novca i neke velike dobiti. A nisu ni svesni da sva ta dobit i sav taj novac više neće biti važan ako se ta lepa i divna priroda uništi. Aca je učenik koga bi svaki razredni starešina želeo da ima u svom razredu. Željan znanja, uvek sa rezervnim pitanjima za nastavnika, koja i samog nastavnika postaknu na razmišljanje. Sa njim je veoma lepo na času. Aleksandar je izuzetan učenik. Imao izuzetno interesovanje za istoriju, a ono po čemu se razlikuje od većine učenika ima istorijsko, kritičko i dijalektičko mišljenje. Uvek postavlja kritička pitanja i traži razumevanje gradiva, a ne samo mehaničko učenje. A sada, nekoliko hiljada godina